Testi ljudi, evo nas streljamo sa mapom. Ja sam bio na planini i sišao sam dole. Međutim, evo šta sam sve osvojio, imam dva portala i još neke stvari, dobio sam dva napitka, našao sam ovde, imam ovo i ide mi kost, evo, odbacivanje. I sad, moram da ubijem ovog, ne znam kako se zove, prešao sam bio tamo, ali me je ovaj saterao. Ali nemam više strele, tako da, ovaj, zeznu to sada. Tu je spavner, međutim, sad ćemo mi da ga uništimo, nema šanse. Uspio sam nekako, ne znam što da radim sada, pošto nemam strele. Imam grudbe. To sam uzeo gore. Ja nek crkne. Dobro je. Moram nečim da ga koknem. E sad, tamo imam kovčeg. Ali imam i spavner. Sad, moram najefikasnije da uništim taj spavner. Ali ne znam kako. E, ali nemam ni hrane, tako da imamo... Najvratnije ću morati se vratim. Nazad. Ali to je sad onako malo nemoguće. Ali dobro, ajde uzim ove stvarčice. Već znam da neću uspjeti pošto sam izgubio jedan portal. Znači trebalo bi, možda ću i uspjeti, nemam pojma, ali ne znam. Ovo je samo da vam ja prikažem. Ne znam da li sam ostavio download mapu, možda jesam, ako nisam vi pričajte. Okej. Jedini način. Ne znam gdje je. What the fuck? I... Odlično. E sad ovdje je nešto. Moram vidim šta je. Šljunak. Seme. Činija. To vam bi trebalo. A šta da izbacim? A imam dovoljno stvari. Okej. E, ovdje našao sam... Da, našao sam mnogo dijamanata. Ali nemam strele. To je nešto najgore kad nemate. Sad odlučio sam da... Da idem od gore. Backpad. E, ovo će mi biti korisno. Sad ovo... Mi se troši, ali... Šta ćeš... Tako je morala biti. Treba sam napraviti od dijamanata, ali nisam, što je greška, ali šta ćeš, ovo mi ne treba, ovo mi treba, blagoslovate, ne znam sad ćemo vidjeti, ne znam kako ću ovdje izvedem, ali dobro. Za sad, dok imam ovo da uzmem, ovo odlično. Ok, više nemam. Dobro. Sad imamo, dole još, lapis mi ne trebam. Ali bolje da, pošto imam ovaj napitak, pa sad sam ga iskoristio, ali ovdje tako moram. Drvo, bacio sam drvo, vjerovatno. Dobro, idemo sprat, niže. E sad, ovo će biti
Dosta. Ne! Da, ovo je zemlja. Sad kibaj. Kibaj gdje god možeš. Ne. Dobre. Super. Odlično. Ponos vatra, da, to sam zaboravio. Izašao sam, konačno. Ovdje imamo automate, to će mi trebati. To, strele moje. To. To mi treba. Da, tamo sam bio i došao sam do ovdje. To je mnogo zeznuto. Ovdje nema ništa. Kako ovo nisam skonto, ne znam stvarno. Ali ovdje bi mogli da se dignemo. Par nivoa. Da makar znam kad budem prolazio ovamo. Oba. Ok, imam sad da hranim ovo. Moram da se vratim, znači moram da zaradim neke stvari. To je Enderman. Da mi strele. Ja. Mislim da imam. Bakli opet nemam. Ovaj hoće da me ubije. Daj ću pić kao. Sada će se teleportu do mene. Pa. Dođi. Malo zastrašujuć. Znaš šta ljudi, pošto sam došao do ovdje i znam gdje se nalazi. Sad, do kuće treba doći. Što je najgore. Prvo mi treba. Što je najgore. Tako da ću morati da krenem na put, opet. Moram doći do kuće. A ovdje vunu nemam. A onda moram otići s druge strane planine. Ne znam koliko vidite, ali neću trošiti bakle zato što mi trebaju. Tako da ono. Svi mi imamo divni kuća. E, blizu smo. Ovoga se sjećam, tu je onaj rudnik. Tu još kod njega nisam ušao, jedna mi tamo kuća. Ali vam treba preživjeti. Ne vidim gdje. Tu bi trebalo. Ok. Ovo će biti onako. Zeznut. 1, 2, 3, 4. A. Gdje mi je kuća? A, creeper. Tu mi je. Tu mi je kuća. Tu mi je kuća i... Ovaj mi još ništa nije poraslo. Jip. To je. Ok. Valjda ću uspjeti, čekaj samo da uzmem 3 portala. Sad, da li treba ovo da se radi? Ja nemam pojma. Ovdje mogu da odem u... Vamo, kako se zove, Nether. Ali bugovi mnogo. Pošto se nije učitelj, nisam bio još. Tamo bi mogo da uzem resurse. Ako mi budu trebali. Sad. Šta mi ne treba... Da. Moram napravim chest. Ali mi treba se kirći. Tako. Ovo ću da uzem drva pošto mi treba. Ok. Pa da potrošimo ovo.
Mislim, vidim da vam se sviđa, već sam počeo da tražim novu mapu. Tu će mi prijatelji pomoći. Vjerovatno. Tako da, vidjet ćemo. Ovo privodim kraju, onako polako. Ali, onako, uspješno. Malo će duže da bude, ajde. Ovo iskoristimo. Tako je. Tu, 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 tu. Treba mi... Ne. To. Dobro. Sad ćemo napraviti dva česta. I jedan. Da, tri, četiri, pet, šest. Pa ćemo sve da metnemo, pa ćemo... Uzimamo ono što nam bude trebalo. To što pre da se tarasim toga. E, ovo će mi treba. Znači moram sve hrane da se nakupim. Neće. Ovo ćemo mi morati malo. Da, ovo je jedan tačka. Ne možeš? Ne može. Ovo mora samo sada. Tako da... Da, sad nekoliko puta ono treba ne odrasti jedno, nego trebaš se mući. Sad vamo hrane, da li ima... Koliko ih ima? Četiri, mogu bi ove dve. Sad ćemo da ih zapalimo. Morao bi napraviti hranu. Bešta. A! Ajde. Odlično. Ti ne trebaš. Još. Ok. Vas bi mogu da nahranim. To ćemo izgledajmo. Kako je dobro kad imaš hranu. I ja natječaj. Za vas nemam. Ajde imamo ti i ti i ti i ti. Ok. Sad imamo malo hrane, malkice. Šta mi treba sad? Treba mi štapova. Ali prvo ovo. Drugo. Gdje sam stavio... Odlično. Ovo ću stavim da se peče. Ne znam da li imam još nekih ruda. Ok. Malo irona. Trebam i ovo. Sad ćemo mi to napravimo sve. Tako, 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 tako. To je... Da. Tako. Šta mi trebaju? Baklje. Odlično. Ovo ćemo da uzmemo sve. Šta imamo jajca? Imamo, će li biti nešto, barem dve male.
Prosto. E sad kad imamo, sad ćemo se hvalimo. Ti mi je trebaš. Ti ćeš vamo, ti ćeš vamo. Hrana ovo. Šta mi treba? Ovo. Opet hrana. Ti. Treba će mi ovo. I ovo. I ovo. I ovo ću da sad stavim. Ti ćeš mi trebaš. Ti ćeš mi trebaš. Ti ćeš mi trebaš. Tu. Sada ću malo nas obezbiljno. Treba mi hrane. Zaštita, zaštita. Za svaki slučaj, ovako mi bude trebalo sad. To ne treba, biser. Sad umjesto ovog, napravit ću kamp. Ovo je ovo. I jedan, dva, tri. I jedan, dva. Spreman sam ovom. Spreman sam. Ovo ćemo stavimo. Ok. Jabuka, jabuka. To, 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 to. Go. To, to. U redu malo hranio, malo njavis. Sad. Kuda smo išli beš? Ne znam koliko snimam, 20 minuta. Ne, stići ćemo do gore, tu ćemo da zaustavimo. Ovdje ispod nas ima pećina. Ali ja sam krenuo, a ne, ispadam. Ne znam. Brži sam. Jedan, dva. Trošim, trošim se. Moram trošim. Mislim, znam da će mi trebati, ali dobro. Uvijek postoji način. Ovo je samo da bi zaobišao sve ovo. To mi treba, to mi treba. To mi treba. To. Ajde se vratimo, prijemo s tima. Malo se nešto promijenilo. A nije ništa. Osim ovog Diamond Sword. Da te vidim kako te koljem. Dobro. Ti mi trebaš, ti mi trebaš, ti mi. Ti, ti. Opa, ovdje punimo. Dobro, ništa. Op, op, ovo nije dobro, nije dobro. Daj, daj. Čujem te. Opa, u delu. Šta mi daješ? Ništa. Ovdje 100% na spavnje, znači... Velika... Vrat noć. E, ali ima ovog. Možda nema spanjera. Imaju rudi. Možda nema rudi, možda nema spanjera. Ali ja ga čujem. Šta je ovo? A, a, znam se, znam se. Ne. Ćao. Neću ništa tijeti. Osim ovog. Možda ispod nešto. Nije. Gdje sam došao? Dakle sam došao? Ovdje. Tako je. All right.
čurki. E, ovako se ovo zezne i sad će da nestane. A meni treba voda. To je bitno. Ovo je neobično, znači... Aaaa. Nemamo još... neke stvari, ne znam gdje su... gdje su zombi. Šta sam pogrešno radio? Samo sam te da se tuču. Ok, odi drugo na mjesto. Ovo je zombi. Ok. Sad ćemo još malo da završimo. Dođi, tatici. Ok. Eto. Tamo imamo iron, ali ono ne treba. Pošto smo delimični noći se dođu. Ne. A sam se zeznuo. Da, neću umreti valjda. Ne, mogu da verujem. Rest petim dok se čukao se zombi. Glupi zombi, jebem ti. Ništa ljudi, odustajem. Vidimo se u sljedećem epizodu. Ćao.